Kako je sin sad? Da li on zapitkuje neke stvari? Da li te počeo da ti zapitkuje nešto na što možda nemaš odgovor, na što možda ti je teško da odgovoriš, što možda izbegavaš? Pa sin nekako razume, on već nekako, njemu je sad to čime se njegov otac ja bavimo normalno i zna ko šta snima, ali on to ne gleda, to još nije za njega sadržaj, on tek ima 5 godina, ali... onako kao što je nama bilo normalno da pratimo za profesije naših roditelja, tako i njemu ovo. Možete dati divan primjer detetu kako da odrasta, a da ne ima neke traume iz detinjstva? Pa jeste, kako vam kažem, to mislim, to je nešto na čemu se radi i to je moguće i popravljivo, tako da smo mi na obostrano zadovoljstvo ovako jako dobri prijatelji i učestvujemo zajedno odgajanje sina. Znate kao vozite na školu jahanja koju Petar voli? Jeste, pa da. Nekako, ja sam zbog toga posebno srećna, pošto sam ja odrasla uz konje i ja sam treća generacija u mojoj porodici koja se bavi odgojem. Tako da je sad to nekako naš onako zajednički neki hobi u kojem svi uživamo. Da li si prestala da veruješ u ljubav? U brak? Pa verujem, apsolutno. Apsolutno verujem. Mislim da to nekako ništa ne treba shvatati tragično u životu. Sve je popravljivo, svi se menjamo, tako da svemu treba pristupiti tako. Možeš kod odnosa, međuljudskih odnosa i o životu i o, ne znam, bilo kojim društveno-socijalnim temama? Pa, kako da vam kažem, to je moguće. Mislim, to je potpuno u redu. Mislim, tako kad nekako, kad postavite stvari na neki prijateljski temelj, onda je to sve vam to postane normalno.